Kako saznaj domaći mediji, Luna Đogani ne izlazi iz svog stana od kada je napustila reality. Rešila je da se povuče i u miru sačeka finale. Međutim, kako otkrivaju njene komšije, Luna nikada nije sama i uvek je neko posećuje. Da sve bude gore, odmah su se pojavili njeni neprijatelji koje joj žele zlo, pa planiraju da Marka natruju kada izađe kako je Luna noći provodila sa drugim frajerima, te da mu je bila neverna. Od kada je izašla iz zadruge, Lunu viđamo samo ujutru. Kada izađe do prodavnice, ne ide nigde uveče, ali je uvek neko kod nje. Započinje priču Lunina komšinica i dodaje: "Srele smo se pre neko jutro u prolazu i vidim da je fino raspoložena. Kaže da je srećna jer su joj pesme baš bile slušane dok nije bila tu. Hoće da se fokusira na karijeru", nastavlja ona. "Znam da je redovno dolazi brat Adam, tetka Nađa, onaj njen drug Savo i Pavle. I Nina je sa njom stalno. Prave je društvo i gledaju zajedno zadrugu", objašnjava komšinica i dodaje. "Međutim, bojim se da joj opet spremaju spletku. Ima ona koliko hoće neprijatelja. Mnogi su ljudi zlobni. Čula sam da planiraju da je otkucaju kod Marka čim on izađe. Kako je menjala muškarce svake noći i da su mnogi dolazili kod nje. Hoće da ga ubede da ga je varala. Ma strašno mi je to više. Ne znam šta je ta devojka kriva", zaključila je komšinica. "Prošla je pakao, a nikoga nije ugrozila. Šta više hoće od nje? Doduše, raduje me pošto vidim da ima odličan odnos sa Markom, a nije u problemu sa Anabelom i Gagijem. To je najvažnije, pošto kada nema probleme može na miru da se odmori, a onda i da se baci na posao i treba da bude uspešna pevačica. Ima ona sebi taj, kako vi kažete, X faktor, pa je šteta da ga ne iskoristi. Nadam se da Marko neće nasesti na te lažne dojave o prevarama, pošto kod nje dolaze samo prijatelji i rodbina. Baš je meni rekla kako će dati sve od sebe i da želi da ostane sa njim celog života", završila je komšinica.